ovde govno jedno smrtljivo, raspalo, jebem li te usta, zato ti se sve i vraća tako, pička ti bre materina govnarska. Je završio? Jebem li te usta, samo ti kažem nešto. Znači, imam drugara koji radi sa time i sa stvarima. Ona je isto, kao i ja. Ne, ja nisam. Ne, nego sam ja tebe savjetovala i rekao ti da ne radiš te stvari, zato što će ti se vratiti. A ti si rekao, ne kradem, ja kradem moj ortak. Ne! Jebem li te usta, bre, govnarska, bre, jebem... Jo... Ti meni kupovala stvari. Ti meni plaćala račune. Jebem li te usta, bre, smrdljiva, bre, ona odvratna, bre. Imaš još nešto kažeš? Mrš, bre, u pičku materinu, bre, stani. Ne, ovo je trebalo se desiti. Mrš, bre, u pičku materinu, jasno, bre. Sad to tako ispada, da sam ja rekao. Jebem li ti, bre, materinu, da ti jebem, bre. Hvala, super, meni je lako se. Mrš, u pičku materinu, bre. Dobro, samo to i znaš. Mrš, u pičku materinu, bre. Ajde još. Ajde još. Nije rekla, izvini, nije rekla u studiju, rekla je tebi na diktafon, jel tako? I meni na diktafon i u studiju live program. Šta? Rekla je i u live programu, a imam i ja snimljenu izjavu sa nastavkom. Po tome pričam, znači ti nisi novinar, nije ti rekla, nisi snimio, jel tako? Jedva čekam da vidim. Znači to nije javno. Diktafon ili telefon samo. I ne postoji snimak televizije Pink. Ti si takva gnjida jedna. Ti si takva gnjida jedna govnarska. Jer meni to jako ponižavajuće da žena izdržava muškarci, to meni nije za pohvala, opet kažem. Tako da je živao kod meni, da sam pričala da je živao kod mene, da ja ni ovde nisam rekla da sam ja njega izdržavala, a mnogo gore stvari sam pričala. Tako da, nema veze. Sad ću da objasnim to živeo, evo, stani. Sad ću da objasnim to živeo.